E pa, drage dame i muškarci, koliko god mi voleli da se masiramo, bez obzira da li to radimo iz estetskih razloga, odnosno idemo na anticelulit masažu ili volimo da odemo na onu relaks masažu, ako imate bebe, onda morate znati da i vaše bebe vole masažu. Pitanje je samo da li ih najbolje masiraju mame, odnosno vi, ili im to treba da uradi neka druga osoba. Naravno, masaže za bebe u emisiji Biljana za vas. Nemojte biti začuđeni ako čujete da neko od mama ili tata pohađa kurs za masažu beba. Međunarodna asocijacija za masažu beba, zahvaljujući jedinoj sertifikovanoj instruktorki, odnedavno postoji i u Srbiji. U stvari, ideja ove asocijacije je da roditelji masiraju svoje bebe. Znači da to ne radim ja, zato što su roditelji najbolji i najkvalifikovaniji da to rade samim tim što su roditelji, a u stvari šta mi im pomažemo u tome da oni uspostave što kvalitetniji i što bolji odnos sa svojim decom. Pitanje roditelja je kada treba da se posećuju radionice, odnosno da li se masaža primenjuje u slučaju nekih oboljenja. Odgovor je negativan. To je samo jedan aspekt dobrog roditeljstva. Dodir, ono što je suština, ono što je poenta, i da ova masaža nije prevashodno terapeutska, čita ideja nije to, odnosno akcenat nije na tome, već u odnosu. A da svakako jeste i terapeutski, da je svaki dodir terapeutski, svaki dodir je lekovit, a naročito dodir majke i dodir roditelja prema deci, ali naravno onda mi pričamo u toku obuke i o tome da je to dobro i za sve organe, i za sve sisteme u organizmu, i za sva čula, i za razvoj, psihomotorni razvoj deteta. Marija je svoje obrazovanje stekla u Kanadi, gde je potpuno normalno da masažom pomognete svojoj bebi kada joj rastu zubići, kada ima grčeve ili kada jednostavno želite da uživate sa svojim detetom. Na pozitivne reakcije naišla je u Nišu, Novom Sadu, Beogradu i drugim gradovima u Srbiji, gde svake nedelje drži predavanja. Za one koji možda nisu u mogućnosti da posete radionice, mogu se dobro informisati na internetu ili poslušati neki od Marijinih saveta. Pa samo da ih vole, da ih pipkaju, štipkaju, maze, miluju i možda jednu, važnu stvar da kažem roditeljima, pogotovo koji imaju male bebe, znači negde do godinu dana, molim vas, i gledat ću pravo u kameru, molim vas, samo znajte da bebe plačom ne manipulišu roditeljima. Bebe žele nešto da nam kažu i bebe traže pomoć i traže pažnju. Vreme kada ćete masirati svoju bebu zavisi od vašeg i njenog raspoloženja. Neutralno ulje ili specijalno bebi ulje takođe treba koristiti zagrejano i minimalno, tek da se nekoliko kapi stavi na dlanove i započne sa masažom. Uskoro će biti organizovani i tečaji za buduće instruktore, a jedini uslovi su... Jedini preduslov da budete stariji od 18 godina i da volite decu i da volite ljude. Možda zvuči čudno, ali milioni roditelja koji su probali neku od tehnika veoma su zadovoljni, a osmeh na licima njihovih beba potvrda uspeha. I dok smo na svetskoj premijeri